Kada padne veća količina snijega, uglavnom se pitamo kako je na putu i da li su saobraćajnice prohodne. E pa mi smo odlučili da posjetimo jednu od ekipa putara i da vam pokažemo kako izgleda njihova jedna radna noć. Sneg ne prestaje da pada, što je nekima donelo radost, a nekima muku. U cilju bezbednog odvijanja saobraćaja, ekipe iz gradske službe puteva rade u 3 smene. Koliko traje vaša smena? Dok ne očistimo. Dok se svi putevi ne očiste, smene. Ko kad može, dok je vozi, vozi, kad ne može, ima zamena. Kako kad. Je li vam naporno da radite ovako tokom cijele noći? Pa, nije baš puno. Jes, malo ima napora, ali nije strašno. Može, se drži. Posao je dodatno otežavao i vetar koji nanosi snijeg, ali sa veoma malo pauze i uz velike napore, ovi ljudi iskusni u svom poslu uspevaju da osim čišćenja puta u toku noći posipaju so i rizlu. Obaveza mi je znači, da vodim računa znači, o nožu, o raoniku naprijed, da ne napravimo neki oštećenja na putu, da se očisti put, da bude prohodan. Najmanja širina mora bude 4 metra. To nam je znači, najmanja širina koja bi mogla, koje ulice mogu da zahtevaju tako nešto. A ako ne može, onda ne prolazite ili? Pa prođemo koliko može, znači 2 metra da mogu vozila da prolaze. Trudimo se koliko možemo da očistimo, da sve ulice budu prohodne prvog, drugog reda. Zbog neprestanih padavina, očišćene ulice posle kratkog vremena ponovo postaju prekrivene novim slojem snijega, a za putare to znači sve opet iz početka. Ali kako nam kaže Zoran, sav taj posao im ne pada teško, uz jaku volju, dobro raspoloženje i muziku.